Dragi moji, dobrodošli još jedno druženje sa knjigom. Danas za vas čitam Ružno pače, te tako se udobno smestite. Ne zaboravite da pritisnete ispod videa palčić na gore, da se pretpišete na moj kanal pritiskom na subscribe ili ovaj cvetić na kraju samog videa. Hvala vam puno. Ružno pače. Uživajmo. Jednog toplog mirisnog leta, u trsci kraj ribnjaka, patka je ležala na jajima i nestrpljivo čekala da joj se pačići izlegnu. Jedva čekam i taj dan šest pačića da imam. U to ljuske počeše da pucaju i pet slatkih žutih glavica promoli se iz jaja. Patka je bila van sebe od sreće. Ali šta je ovo? Sačekaj malo. Jedno je pače nedostajalo. Iz najvećeg jajeta u leglu još se nije izleglo pače. Patka odloži slavlje i strpljivo se vrati u gnezdo da leži na preostalom jajetu. Kad se veliko jaje konačno raspuklo, iz njega izađe jedno veliko i ružno sivo pače. Patka ga je međutim volela, jednako kao i sve ostale pačiće. Da li si ružno ili lepo, za mene si ti prelepo. Sada idemo da plivamo, da zajedno uživamo. Jedno po jedno, pačići uskočiše u vodu za majkom i počeše veselo da se brčkaju. Eno vaših tetaka, reče patka, pokazujući im na patke koji su ih gledali izdaleka. Kva, kva! Pačići ih pristojno pozdraviše. Gle kako je ono zadnje ružno, povika jedna patka. Kako je nije sramota da ga izvede u svet? Bruka sve patke. Zagrajaše ostale patke, patka pohita kod ružnog pačeta i nežno ga pomilova kljunom. Ne slušaj ih šta ti zbore, nebitno je šta govore, jer lepota svako zna, kratka je i prolazna. Međutim, sve životinje sa farme nastavile su da se rugaju ružnom pačetu. Jednog dana ono pobeže, ne mogavši više to da podnese. Pače je dugo lutalo, dok na posledku nije pronašlo jedno jezerce gde su živele divlje patke, koje ga srdačno dočekaše. Šta je to? Upita ih pače, kad nebo zaparaše neki strašni zvuci. To su lovci, pucaju, odgovoriše mu ona. O ne, pače nije smelo da ostane na tako opasnom mestu. Čim je pucanje stalo, ono produži dalje. Pače stiže do jedne kolibe gde je neka starica živela s mačkom i kokoškom. Starica je volela da jede pačija jaja, pa se obradovala pačetu, nadajući se da će joj nositi jaja. Ali prolazile su nedelje, a ono nije snelo ni jedno jaje. Tad mačka i kokoška počeše da mu se rugaju govoreći. Put pod noge, tutanj, hajde, kad od tebe nema vajde. Pače shvati da mu ni tu nije mesto i ode svojim putem. Stiže jesen, a sa njom i prvi mraz. Jednog jutra ružno pače ugleda jato prekrasnih labudova koji su leteli u toplije krajeve i pomisli. Kad bi bilo lepo da i ja mogu da pođem s njima. Stiže i zima, a ružno pače je i dalje bilo samo i bez doma. Dane koji su provodili brčkajući se u jezercetu, koji je iz dana u dan bivalo sve hladnije. Kad se na površini jezerceta na kraju uhvatio led i ružno pače se umalo smrslo. Srećom, neki seljak koji je tuda prolazio, sažalio se na njega i odneo ga u svojoj kući. Konačno stiže i proleće. Pače, koje je poraslo u zdravu i snažnu pticu, zahvaljujući seljakovoj brizi, oseti zov divljine i oprosti se od svog dobročinitelja.
Sad je imalo velika i jaka krila, pa je dugo letelo i na posletku stalo da se odmori kraj nekog jezera u kom su plivali divni laptovi. Ružno pače priđe da se napije vode, ugleda svoj odraz u jezeru i vide da više nije sivo ružno pače, već prelep beo labud. Ostali labudovi mu srdačno priđoše, upoznaše se sa njim i pozvaše ga da im se pridruži. U to ga neka deca ugledaše sa obale i počeše da hvale njegovu lepotu i eleganciju. Prekrasni labud, koji je nekada bio ružno pače, bio je presrećan i od tada nikada više nije bio sam. Nisam pače, već sam labud ja. Sva ružnoća nestala je sva. Nikad više sam je neću biti, s labudovima ću se družiti.